Dragi gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jednu emisiju Balkan Astra Centara. Sa vama večeras Zorica Matijević, tarot tumač, i moj dragi kolega, gospodin Goran Radisavljević. Znači, hoćemo da vam napravimo jedno izuzetno lepo veče da bude za pamćenje. Ja sam najavila i najavili smo da ćemo biti, odnosno ja sam samo najavila da ćemo imati večeras iznenađenje za vas. Nadam se da sam u toj najavi i uspela. I naravno, večeras ćete imati izuzetnu priču ili izuzetnu situaciju, što bi rekao moj kolega Goran, dva u jedan. Drugim rečima, jedno pitanje, a dva odgovora. Ja Gorana smatram za jednim od najvećih maga numerologije, pa će on sa njegove strane da ide numerološkim odgovorima, a ja ću sa moje strane tarot odgovorima. Mi smo se dogovarali večeras ko će prvi i kako ćemo. Pustit ćemo da nas, ajde kažem, emisija vodi. Tako je. A najbolje bi bilo da Goran krene sa odgovorima prvim, a onda idem ja. Tako je. Dobroveče i vama, dragi gledalci. Dobroveče i još jedan put i moje dragoj koleginici Zorici Matijić. Ja moram Zoricu malo da ispravim. Zorica je odličan astrolog, numerolog i tarot tumač, tako da smo nas dvoje zajedno astrolozi, numerolozi i tarot tumači. Ja sam više do duše u svetu numerologije, Zorica u svetu tarota, a ovo što je rekla dva u jedan, nas dvoje smo od jedne jedinstvene i zajedničke učiteljice astrologije, profesorke Jovane Lučić-Gajić, koju ovom prilikom jako puno pozdravljamo. Inače smo učenici Državnog univerziteta Đure Salaj u Beogradu, pravi oni, što bi rekli, originale, tako? Ja bih vam večeras posvetio veče brojevima na svojstven način, pošto smo želeli ovako i obučeni i ova pozadina da vam poželimo novu godinu i predstojeće praznike. I ono što će vas verovatno mnogi od vas obradovati, a to ćemo vam u sklopu godine koja dolazi dodeljivati i tri srećna broja. Tri srećna broja koje ćete iskoristiti u neke određene svrhe. Svrhe mogu da budu tipa tog i tog datuma idem da uplatim taj i taj kredit ili da kombinujete u neko nagradnih igara ili bilo šta. Tako da postavite pitanje bilo astrologu, bilo numerologu, bilo tarot tumaču. Zapravo, astrologiju moramo večeras malo da ostavimo po strani, ali šta je i tarot i numerologija nego znanje astrologije, numerologije i tarot. Jedno pitanje, dva odgovora. Vi krenite sa vašim uključenjima, sa vašim pitanjima. Pratite nas, mi ćemo da pratimo vas. Cilj je da naši gledalci budu zadovoljni. To smo i hteli, nadam se da će tako i biti, da ćemo posle dva sata zajedničkog druženja, ne znam, možda se to i produži, da se osjećamo i mi zadovoljni, a i naši dragi gledalci. Još jednom, dobro nam došli u emisiju. Što se nas tiče, mi naravno uvek možemo da krenemo, a što se vas tiče, vi lepo skuvajte kafu, to je uvek bio moja želja ili neki čajić, opustite se i naravno da nam bude nama ovde lepo, a i vama dole da sedite. Tako je. Jedna mala pričica, jedna malo iznenađenje, ako može bude iznenađenje, to je ova naša novogodišnja kapa. Novogodišnja kapa jeste kapa Deda Mraza, ali u toj kapi ćemo stavljati sve vaše brojeve, tako da ćemo na kraju emisije onako energetski u pozitivnom smislu, kako biste vi svi bili srećni i zadovoljni u narodnoj godini, godini osmice, a opet ne govorim to bez razloga, govorim s puno razloga jer smo već zakoračili u 26. decembar, broj 26 u 8, znači pričamo o godini osmice koja dolazi i onda ćete dobiti tri broja. Da li ćete te brojeve iskoristiti u svrhe da tog i tog dana idete na taj i taj šalter, pa vidite šalter taj i taj, pa predate vaš predmet šta vas zanima na tom šalteru. Ili ćete da kupite kola, pa ćete tamo da pogledate i zamolite nekom pogodu registarske tablice, vi kažete, jel može jedan od tih brojeva da bude tu? U ostalom, možete da ih koristite kako god hoćete, to su srećni brojevi od moje drage koleginice Zorice Matijević i vašeg numerologa Gorana Radisavljević. A vi, ako imamo nekog režija na vezi, da krenemo. Ako nemamo, da pevamo Zorice Zorove. Nećemo, ali hoćemo da poželimo sve najbolje za praznike našim dragim gledalcima katoličke veroispovesti. A naravno, Hristos se rodi. Jeste, Hristos se rodi i bila vam biričita i srećna godina. I hoće sigurno. Možemo da krenemo, je li tako? Možemo da krenemo i nekome želimo dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa ja sam htjela da pitam za svog sina, ako je moguće. Može, recite mi njegov datum i prvo slovo imena i prezimena vašeg sina. 18.09.1990. Recite mi prvo slovo imena i prezimena. Prvo slovo imena je A, a prezimena B.
Dobro. Šta ste htjeli da pitate za sina? Pa on se ovako nekako povukao u sebe, ne želi da razgovara s nama. Mhm. Okej. Okay. Da zabrinuti. Odnos. Ne znam što da vam kažem. Odnos u porodici, jel? Baš nas uznemiri. Da vam kažem nešto, prvo vaše dete, ono ima jednu predispoziciju vezano za psihosomatske tegobe i strah od neuspeha. On je još kao mali, negdje u svojoj 7. godini doživao neki strah od neke žene. Znači, bukvalno uplašeno dete. Da li je bilo što bi babe rekle u narodu urokljivo ili je dete iz nekog razloga doživjelo neki strah i sad u trenutku određeno kad treba se da se osamostali i da postane samostalan, on ima strah kako će članovi porodice na njega da gledaju. Nemate vi razloga da brinete, po meni će ovo biti porodičan čovjek, otac dvoje dece. Vaše dete za godinu i po dana izlazi iz ciklusa brojeva koji otežavaju i vaše dete po numerologiji, po svim ovim parametrima kako ja ovdje vidim, staje na svoje lagane noge. Pustite ga, proći će ga, ovo je jedan njegov period takozvanog broja izazova, a brojevi koji su za njega srećni su brojevi 2, 7 i 9. Vi zapišite broj 2, 7 i 9 tamo da imate, ja ću taj broj staviti u kapu, kapu sreće, a moja koleginica će vam dalje reći vezano za šta tarot kaže i dodajemo broj 18. Znači imamo 2, 7, 9 i broj 18. To je broj, to su srećni brojevi za vašeg sina za 2015. godinu, a da vidimo šta mu tarot kaže. Hvala vam. A tarot kaže ovako, da je imao malu raspravu sa ženskom osobom, pretpostavljam da ste vi, i da je tu došlo do jedne male rasprave i svađe i možda čak i ljutnje. Šta god da se desilo među vama, u naredna 3 mjeseca, najkasnije do mjeseca marta, vaš će sin uspostaviti na neki način kontakt sa vama i bit će malo bolja situacija. Recite mi, se ono ženio među vremenu? Nije se ono ženio, on je otišao na stan prije 4 mjeseca. Vidite, on će brzo da se oženi, to isto kažem negdje tamo marta mjeseca najkasnije. To je znači šta tarot kaže, mislim da se tu negdje slažemo. Potpuno to, za 3 mjeseca on kreće u ovu... Je li ta djevojčica baš za njega? Da li je devojčica za njega? Pa onda možda malo ima jači jezik kako bi se izrazila, ali znate šta, tu nemojte da se mešate, pustite neka rade, neka on sam odluči. Oženit će se na brzaka, kaja će se na tenane. On ima porodično prokletstvo iz Crne Gore preko Nikšića, od Nikšića. Odakle ste rodom? Idemo dalje. Mi smo rodom iz Kotora. Iz Crne Gore, ja kažem dete porodično prokletstvo, da znate sam. Prijatno, hvala vam na pozivu. Sve najbolje vam želimo ih. I hvala što ste bili prvi, je li tako? Tako je, tako je. Vi kažite, mogu naši gledalci da naprave komentar da li im se dopada ovakav sistem rada, recimo Nardi. Dobro, nas smo brbljivi i pričljivi, tako da ako upadamo jedno drugo u reč, nemojte misliti da nismo parlamentarni, mi samo želimo što više da vam kažemo, ja i Zorica, koliko nam vreme dozvoljava i mogućnosti. A postoji način na 1000, kako ćete vi, mi ćemo vam na kraju emisije reći i naše brojeve telefona, kako možete nas kontaktirati. Međutim, prioritet dajte sada upravo značaju brojeva i značaju tarot karti. Imamo nekog na uključenje. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo, dobroveče, Gorane. Dobroveče. Zovem za brat. Zovem za brat, on je rođen 22. 2. 84. Uf. 80 i? 4. To je brat, rekli ste. Brat. Brak. Brat moj. Da, razumeo sam, dobro. Šta ste htjeli da pitate? Da. Pije, kod kuće nikad nije soženio i tako, i problem pije, kod kuće nije soženio. Sad ćemo da vidimo šta je sa njim. Znate šta, on ima prvo taj genetski kod, nasljedni faktor od nekoga koji je već imao takvu vrstu problema. To da znate. Znači, kod njega će priča biti malo teža i vaš brat, Boga mi, narednih jedno-dve godine neće baš moći da se stabilizuje. Druga stvar, ovaj dečko ima negativnu energiju, osvetoljubivost ženske osobe koja mu je dala nešto da popije u pivu. 24 i 22, znači posle neke sahrane, posle nekog groblja, posle nečega vašem bratu je sipana u čašu 2 i 2, 4, 4, 8 riba. Znači, sipana mu je voda ili pivu u kome je stavljena riba i dato mu je da se skloni od njega. Ženska osoba na slovo lj je skidala problem svog ukućane i nabacila na vašeg brata. On će se stabilizovati, doći će ovdje do neke situacije, ali mogu da vam kažem da on ima jednu opomenu u saobraćaju. Da li je slučajno, ne daj Bože, neko u vašoj kući ili porodici nastradao od nekog u saobraćaju od nečega?
Pa nije u saobraćaju. Ne mislim tragično da je poginuo, ali da je bila neka saobraćajna nesreća ili nešto. On je imao saobraćaj. Pa ja vidim da je bila tragedija sa saobraćajem. Zato vam kažem, nemojte ništa da se brinete, vaš brat izlazi iz ciklusa do 8. aprila će još biti muke, ulazi u jedan vrlo onako jak numerološki brod, jedan broj numerološki kod i ovdje dolazi do stabilizacije. Oženit će se, ovo će biti porodičan čovjek, troje djece će da ima, snaja će biti iz komšiluka. Srećni brojevi za brata su 6, 4 i 19. Znači broj 6, 4 i 19, da vidimo što je kao ovako, također tarot je dao odgovor da ima negativnu energiju i to po meni je islamska magija i to baš ona čvrsta, što bih rekla. Njegovo osvešćenje, tako mogu da kažem, dolazi sa dobitkom deteta. U ovom momentu ima veliki problem što se posla tiče. Ako radi, može da dobije otkaz ili da dobije opomenu koja je dosta teška i on će sigurno da menja mesto, sigurno će menjati mesto negde želi da ode. Eto, to je to. Tačno je ovo što isto Goran kaže, da će se promeniti u narednom periodu, ali sa dobitkom deteta. Po meni to je na kraju zime. Eto, tako sve je. Najbolje. Hvala. Prva 4 mjeseca otprilike. To je to. Hvala vam puno na pozivu, hvala svima vama koji ste sa nama. Mi ne bismo željeli da budemo dosadni na Valenti pa da kažemo ajde zovite. Vi vidite da smo mi tu, linije su slobodne. Goran Radisavljević, Pinosavac, numerolog, astrolog i tarot tumač pomalo. Koleginica Zorica Matijević, tarot tumač, astrolog i numerolog. Može. Tako je, večeras sa vama u ovako jednom lepom prednovogodišnjem raspoloženju. Želimo da budemo sa vama puna 2, 2,5, 3 sata, a Zorice, ako tu treba, mi možemo i da osvanemo i da ujutru, nije nemoguće iz razloga što mi znamo koliko je veliko interesovanje kad je vaše gostovanje i kad je gostovanje mojih emisija. Ja ću onako da budem lažno skovan pa ću da kažem da je ovo meni 2999. emisija i 10 godina pune medijskog rada u 27. u subotu će biti 3000. emisija. Ali mi je stvarno, dragi gledaoci, jedna čast i zadovoljstvo što sam imao priliku da upoznam moju koleginicu još za vreme naših studija, astroloških i numeroloških, da se družimo i da vrlo često razmenjujemo iskustvo. I sećate se u mojim emisijama kad ja kažem imam ja mog tarot tumača kad nešto pitam, to je ova dama što sedi ovdje pored mene, koleginica koju ja uvek nešto pitam kad je u pitanju tarot, kad me nešto interesuje vezano za tarot. Tako da i vi večeras iskoristite, pitajte nas šta god hoćete, ali šta god hoćete, mi smo tu vas radi. Ja moram isto da dodam na ovu priču, da mi je žao što nisam Gorana ranije poslušala pa se priključila medijalnoj priči, ali stvarno to kažem. Ovo je tek godinu dana, prva godina u ovom baš periodu, da sam eto medijalno izašla ili da sam se pojavila. Bile su neke druge priče, možda imalo strah i tako dalje, svega i svačega, a naravno ja se bavim tarotom skoro 30 godina, a to nema veze, kad tad uvek je dobro da se pojavim, pa i vi da budete zadovoljni i naravno sa Goranom već znamo, a mene manje znate, pa ćemo vidjeti kako dobro, ide dalje. Dobro, znaju i vas, Zorice, dosta dugo, vi jako puno pišete za mnoge časopise, imate vaše lepe, divne objave gde možete da vidite preko sredstava informisanja i tako dalje, tako da ste Zoricu mogli da knjigu da pročitate Zoricinu, da imate Zoricine tarot karte i da je tako, imate sve nešto lepo. Znali ste vi za Zoricu Matijević, Zoricu je trebalo teško nagovoriti da dođe na televiziju, ali boga mi sad, imate puno sreće da možete da imate ispred sebe jednu eminentnu ličnost, puno znanja. Verujte mi, mi kao numerolozi, astrolozi, tarotomači možemo da pogrešimo, ali tarot Zorice Matijević i moji brojevi, ja još nisam vidio da su pogrešili. Hoću samo još nešto da dodam. Htjela bih tebi da se zahvalim javno. Hvala. To je broj 1 i broj 2 ili broj 1, sad kako god hoćete. Htjela bih da se zahvalim direktoru ove Balkan Astro Centra, jer on je stvarno jedan mlad momak koji je pružio šansu. Ja sam došla onako skrušena, kaže pa ja ništa ne znam. On je rekao svi će da nauče, svi su naučili pa ćeš i ti. Eto. Tako. Idemo dalje, čekamo na uključenje. Sneg polako još nije počeo da pada, mada sam ja pročitao vašu prognozu u jednom časopisu da ste najavili sneg i ja verujem jako puno vama i čekam sneg. Ali neće biti nešto teško. Nije bitno, bitno je da bude, zato smo našim gledalcima priredili ovako lepo pozadinu s ovom našom lepom belom novogodišnjem jelkom da vam polako dočaramo dolazak zime. A dolazak zime, ne mislim da bude dolazak zime, nego dajte da vidimo da li u toj zimi možemo da rešimo probleme. Možemo sigurno. Savjet jednog dobrog numerologa, jednog dobrog tarotomača sigurno samo može da vas vrati
u neku pozitivnu situaciju, jer cilj naš je da vama bude lepo. Tako je. Znate, e sad vi, ko hoće da prihvati kritike i ko hoće da prihvati poruku tarota, tako će najlakše da prevaziđe svoj problem, kao kad ja kažem neku lošu prognozu, ja ne želim vama loše, daleko od toga, ali hoću da vas otrgnem, da shvatite, pa kad bi bilo sve u životu idealno, kako bi onda bilo? Tako je, ne bi valjalo nikako. Ako imamo nekoga na vezi, režija, pustite. Ako nemamo, čekamo naredno uključenje. Zorica, novogodišnji praznik je, provodite gde? Evo imamo jedno. A imamo uključenje. Malo smo ga počaskamo, ali ne da nam neko da naravno, priča. Naravno. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Sretni praznici. Hvala, hvala, najlepše hvala. Puno izvolite. Hvala. Mene zanima da li ću ostati sa momkom s kojim sam dugo. Može li malo glasnije, režija? Da li ćete ostati sa vašim momkom u vezi? Da, s kojim sam dugo. Da, a sa kojim ste dugo? Dajte mi datum, vaš i njegov datum. 28.6. Da. 89. Čiji je to datum? Vaš? Moj. Vaš, a njegov? 15.3. Da. 84. Uh-huh. Jeste vas dvoje duže od 3 godine? Da. Uh-huh. Sad ćemo da vidimo, 8.6.14.5. Je li ovo malo poljuljana situacija između vas dvoje? Jeste. Pa znate kako, ja volim da kažem bolje dobar razvod nego rđav brak. Pitanje koliko ste vi raskid, nego pitanje koliko ste vi sigurni u sve ovo i koliko doživljavate uspeh, odnosno neuspeh između vas i vašeg partnera. Ja lično mislim da ova veza neće da opstane, numerološki gledam. Na vama je da odlučite da li hoće ili neće. Ali situaciju u kojoj ste se našli govori o jednim jako teškim brojevima. On stoji nešto, čeka i misli. On ima svoju 15-icu koja u godini 2015. polako onako čeka i misli. Nema uticaja nekih blokada, nema uticaja nekih reči. Tu peticu je potisnula jedna jedinica. Znači on je malo nadmen, želi da sebe istakne u čitavoj ovoj priči, a vi ste nekako mnogo dali sebe ovom partneru i iz tog razloga negde se osjećate kao gubitnikom. Ako budete ostali do 2. februara, u septembru mesecu, evo svadba. Ako ne budete ostali do 2. februara, svako na svoju stranu. Ne znam šta će koleginica da kaže, ali ja nešto lično mislim da se vi negde u čitavoj ovoj priči ipak malo otrgnete. Hoću da kažem što se karata tiče, da ste jako očajni, znači imate utisak da vam je sve crno. Recite mi, je slučajno, ili imate dete sa njim? Ne. Znači negde postoji neko muško mlađe dete ili neko mlađe dete koje možda bude uzrok. Takođe, vi se nalazite u ovom momentu na jednoj raskrsnici, niste sigurni, ali ste sa druge strane na neki način jako sami i vam on fali. Mogu da kažem, vi se trudite da pronađete rešenje i ako se budete pomirili, ovo će ići jako sporo. Mislim, nisam sigurna da ćete biti i presrećni, isto što kolega Goran kaže. Imam samo još jedno pitanje. Da li su ovde u pitanju neke nekretnine, prodaje, kupovina? Ne, nije ništa od toga, nego je daljina u pitanju. Daljina. Onda moguće da je to. Evo, ja ću vam dati 3 broja koja će možda energetski malo da vam pomognu. Vi pokušajte. Moji brojevi numerološki su 7 i 4. Broj tarota je broj 19 koji je ovde izašao. Ste vi pravoslavne vere? Ne. Islamske? Da. Aha. A kažete mi, a on isto? Da, isto. Jel on nije možda u Belgiji? Slučajno da nije u Belgiji? Ne, u istoj smo državi, samo smo u drugom gradu. Aha, u drugom gradu. Okej, nikakav problem, ništa, ne brinite. Možda će ovaj Deda Mraz koji bude pokupio ove vaše srećne brojeve sa svojom kapom i da vam donese i olakša vašu situaciju. Hvala što ste bili naši gosti. Samo da vas pitam. Vi ste rekli zavisi od mene, jel? Zavisi nešto od vas. Po meni, a evo i po koleginici, zavisi od vas. Kao da je on nešto nesiguran u neku vašu odluku. Kao da on negde luta. On je ta 28-ica, znači njegov duhovni broj i 15. On kao da negde luta, kao da nije 100% siguran. Od vas zavisi da budete sigurniji i da mu date sigurnost da bi mogao da veruje. Ne mogu da kažem da se on razočara u vas, ali kao da negde malo onako je blokiran iz tog nekog razloga. A ovo što je pitala Sorica vezano za nekretnine itd. Zaista se po numerologiji vidi, ako budete ostali zajedno, gradit ćete zajedno kuću neku na periferiji grada. Prijatno i veliki pozdrav. Sve najbolje. Hvala vam puno.
Idemo dalje. Idemo dalje i čekamo da Mrazovu kapu punimo. Evo mi punimo ovu kapu sa vašim srećnim brojevima i našem Deda Mrazu koji bude došao, kako kaže naša priča, u novogodišnjoj noći sa svojim kočijama. Lepo će odneti vaše srećne brojeve i možete da očekujete jednu moralnu podršku nas kao numerologa i tarotumača, odnosno tarotumača i numeroga, da budem onako džentlmen. Ove, ali u svakom slučaju su brojevi koje ne trebate sad recimo da igrate bingo, long, to je loto, možete vi da ih iskoristiti u tu sreću, svrhu, ali čisto da znate ili taj datum, naprimjer evo ova dama, hoće da se pomiri sad s partnerom ili htjela nešto da mu kupi, iskoristite datum 7. 4. ili 19. u mjesecu. 7. januar, 4. ili ako vam zakaže susret ili nešto, a vi kažete aha, ajde da se vidimo 7. ili nešto, možete da rešite probleme tog tipa. Igrajte se brojevima, igrajte se brojevima, a mi se igramo također sa vašim brojevima, ali u stvari u toj igri, u toj priči, samo želimo da vam pomognemo. Koleginica ima fenomenalne numerološke karte koje dopunjuju nekako moju piramidalnu numerologiju po kojoj sam ja prepoznatljiv i koju jako puno volim, a ja sam se negdje potrudio da uradimo Pitagorinu tabelu slova, numeričkih vrednosti i na osnovu stare jedne šeme da onako polako ili sigurno barem jedan poklon imate od nas iz poštovanja prema vama koji ste nam zaista ukazali poverenje kako koleginici Matijević, tako i meni vezano za naše emisije, jer ja isto sam čuo da su vaše emisije jako gledane. Meni je jako žao što ponekad samo uspem eto preko interneta, ali možemo da kažemo našim gledalcima da mogu i preko interneta da prate ove emisije. Tako da, ko voli tarot, ko voli numerologiju, tu ste. Kad radimo astrologiju, volimo da gledamo i astrologiju. Ja sam čak imao priliku i sa Zoricom da razgovaram i kao astrologom i numerologom. Eto, Zorice, možda bi ovo bio moment, pošto smo ovako vi i ja dugo godina i na ovoj sceni među nama, da spomenemo jednu našu koleginicu Radu. Jeste. To je nažalost, koleginica je pokojna, jedan odličan numerolog od koje smo, hteli mi to sebi da priznamo, skromni bili, ali smo učili. Jeste, žena je imala specifičnu priču kad je numerologija u pitanju. I karte, ili tako? Jeste, ali manje karte, više je... Da, ona je radila sa ciganskim kartama. Ciganskim kartama, tako je, sećam se. Tako da, eto, nažalost, to kaže ona, ako ima Boga, ako negdje ima, možda će da čuje ovo što smo joj poručili. A vi, dragi gledalci, ajdete telefone u ruke i javite se. Nemojte čekati osmi sad zivkamo. Mi možemo pričati, evo vidite, ja imam svoju šolju sa horoskopskim znakom vage, Zorica ima svog ovna. A jeste, to si mi ti doneo, naravno. Dobro, i mi smo ovako puni raspoloženja, naravno zavisi od vas. Sada vidjet ćemo, možda 2015. godina bude godina još lepša, pa u nekom periodu možda i zajedničke emisije radimo, nikada se ne zna. Što se mene tiče, ja sam uvek, ti znaš da ja nisam nikad bila neki ljubomorko ili ne znam šta. Zašto bi bila? I niti zavidna, ili mislim nisam od te fele, a uvek volim, posebno sa tobom. Ti si motivator. Zašto bi bila ljubomorna? Pa ne, ima toliko ljubomornih ljudi da je to katastrofa. Pa ja nisam primetio, pravo ti, bravo da vam kažem, možda ima, ne znam, ali... Nećemo tome, jel da? Ne bih. Lepo veče, zašto bi pričali o tim stvarima. Tako je. Znači, uvek je dobro podeliti ako čovjek može i ako ima i ako... Ja nikad nisam bio ni sebičan, iskreno sam volao da je. I ja isto. Znate, jednom prilikom, evo čekamo naravno dok se vi javite. Koleginica, gospođa zapravo, nije koleginica, gde sam ja radio jedno vreme u jednoj agenciji, je, kad sam ja došao na koji mi je posto pokazala ovako šaku. I kaže, vidite ovu šaku? Ja kažem, pa vidim. Kad je ovako stegneš, u nju ne može ni da uđe, ni da izađe. A kad je ovako raširiš, i uzimaš i daješ. Da, prema tome, to mi je teorija koja je onako bila. I ja sam to primenio uvek ovako u svom poslu. Uvek. Ali imaš pinosavac, jel možeš? Evo ti broj, evo ti knjige, evo ti uči, brate. I tako dalje, i tako dalje. Gde ste, dragi nek prijatelji? Sad nam idu sve emisije u toku. Da. Trebalo bi da je sve. Ne znam da ni, pošto smo nešto kasnili. Da momci iz režije su nam nešto zatajili večeras. A, imamo nekoga. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Htio sam da pitam za sina. Datum? 4.9.85. Prvo slovo imena i prezimena. H i M. Što ste htjeli da pitate za sina? Puno je nešto zatvoren u sebe i samo šuti puno tako. Samo malo
samo malo da vidimo šta je i kako je 20... Uf, pa teški su mu brojevi. Je li on imao neku emotivnu vezu? Je li imao neku devojku zbog koje je on nešto tužan i neraspoložen? On se stvarno osjeća mnogo tužnim i razočaranim, kao da je dobio kompleks od neke osobe koja mu je negde nešto rekla. U pitanju je neka devojka na slovo J. Ženska osoba islamske veroispovesti koja je vaše dete blokirala, ali ga nije blokirala ono u smislu neke magije ili negativne energije, nego ga blokirala nekim svojim rečima. Nemojte vi ništa da se sekirate, on će uspeti da se iščupa i da se izvuče iz čitave ove situacije, mada ja ovde vidim brojeve koje kažu da on pokušava da pobegne od sobstvenog problema, da pobegne sam od sebe. Znate, ima on tu razloga zašto se on tako ponaša. On je doživeo, recimo, pre jedno tri godine neku neprijatnu situaciju, otkrivenje negde kao da mu je neko lice, nešto pravde, nepravde u pravom smislu, ali kao da se nešto saznalo, neka njegova tajna, i iz tog razloga on počinje malo onako da beži od sebe. Jeste vi islamske vere? Jesam. Kažite mi, jeste vi išli kod hođe nekog ili kod neke babe da ovom detetu se nešto gleda, skida, čini baje? Nisam, da ti kažem, iskreno nisam dosad. A morate da idete. Morate da idete kod vašeg duhovnika da se ovo dete pročisti. On ima mnogo teške brojeve, a brojevi inače koji su srećni, numerološki, su brojevi 8 i broj 1, a tarot mu poručuje broj 10. Znači 8 i 1 i 10. I ja mislim da će već oko 8. prvog vaš sin stati na svoje noge. Evo, koleginica će da me dopuni ili već da kaže svoje mišljenje, naravno, ali da znate, ima uticaja žene koja ga je dovela da bude tužen. Ja hoću nešto samo da kažem našim gledocima. Ja uvek u emisijama govorim, kad je neko dobar tarot tumač, numerologija, astrolog, moraju da se poklope stvari. Evo, da ne bi bila prazna priča, ne znam, može režija, dečko je stvarno emotivno pogođen. I zato se on osjeća, i pokazujem kartu, znači upravo pratim ovo što je Goran rekao, znači, emotivno je pogođen i povređen. I tu je najveća njegova priča. S druge strane, 2014. je bio u jako lošem broju i on se stvarno osjeća loše, noćima ne spava i negde, slažem se sa Goranom, brzo će izaći iz ove njegove priče. Nemojte da se sekirate, brzo ćete čuti neku dobru vest kad je on u pitanju, prosto kao da će se probuditi. Ali nije on da je nezadovoljan baš zato što je povređen toliko, nego ima tu još jedna mala stvar, a jel radi dečko? Radi. E, i na poslu ima sitan problem, pa se onda to nekako sve spojilo i to je ono što je njegov problem. Nemojte da se sekirate, izaći će iz ovog problema brzo. Tako, evo vidite i Zorici i brojevi njegovi baš pokazuju da je on u jednom problemu, ali otkriće, sam sebi će nekako pomoći da se iščupa iz svega ovoga. Hvala vam na pozivu, idemo dalje. Kao što uvek kažem, znači ja namerno sam pokazala, ne bih htjela stalno da pokazujem karte, znači dve stvari uvek moraju da se poklope. Ako smo dobri, a ja računam da si stvarno mag brojeva, a mislim o sebi neću da pričam. Evo idemo dalje. Moramo dobro se hvalimo. Naravno. Mi nemamo voditelja, moramo se hvalimo. Po nego šta. Idemo na uključenje. Halo. Dobro večer, izvolite. Halo. Ništa ne čujemo. Halo. Da li možete da utišate to na vašem TV ekranu i da pričamo da čujemo vas? Utišanje total. Aha, aj. Dobro večer, utišanje total. Ja sam majka jednog sina koji se razvod, ima dvoje djece. Dobro. I šta bi ja mogla pomoći, meni je žao da se razvede, ima dvoje djece. Dajte mi njegov datum i prvo slovo imena. 76. Reži, ajmo malo pojačajte nam ton, mi stvarno ništa ovde ne čujemo. 75. Eto, vi kako se čuje sad. Jeste, ali je pukla veza. Jel' tako? Probajte ponovo da nas nazovete. Ma teško će ovaj brak da ostane, lajte. Probajte ponovo, gospođo, slobodne su linije, rasterećene su linije da pokušamo da mu pomognemo. Numerološki prve brojeve već koje sam dobio ne dopadaju mi se, ali ajde da vidimo da li možemo da pomognu, šta ćemo, šta malo tarot, malo numerologija. Slobodne su linije, dragi gledaoci, nemojte da nas
dovoditi u situaciju da mi stvarno moramo da pričamo. Što si mi rekao, sam stvarno nema voditelja, ali zaista je to tako lakše kad ima čovjek voditelja. Razumeš? Pa moraš da pa ti voditelj da malo podršku, pa pomogne ti, pa ti doda, pa ovako moraš da se sam skoncentrišeš na sve to i iz tog nekog razloga je teže kad si sam. Bar ja mislim, jeste i nije, ne znam ja, meni je lakše kad sa tobom je druga priča, sad mi radimo i onda, ali kad je voditelj, umem da se isključim, ne znam nijakako. Pa to da, znači, pa dobro, ali meni je nekako lakše kad je voditelj, bar meni, ne znam, nemam pojma, ali dobro, o tom potom. Sve mi je jedno na kraju kraja, možda i prođe i jedno i drugo. Tako je, tako. Dobro, duše, mi imamo stvarno dobre voditelje na našim televiziji. Jeste, divne devojke, stvarno moram kažem. Da, kojima možeš stvarno sarađuješ. Ja sam imao, moji početci su počinjali davno sa mojim kolegom Lazićem, ako smo godinama nas dvojica radili, bili jedan tim, isto je bio Vaga. Međutim, posle sam koleginica Ivana, Ivana, ona isto mi je vodila jedno vreme emisiju. Tako da, posle sam se nekako samostalio, ali puno puta mi je bio potreban voditelj. Ali večeras mi ne treba niko, tu je Zorica, tu sam ja, tu smo na mi. Tu je kapa Deda Mraza. Pa ja ne znam da ćemo tog Girvasa uspeti da dovedemo u toku večeri, ali nadam se da hoćemo. Linije su potpuno slobodne. Potpuno slobodne, nema potrebe da budu linije slobodne. Mi ja više volimo da pričamo vama. Sad je malo se stvorila mikrofon, jer gospođa je utišala televizor tek kad je počela da priča sa nama, pa iz tog nekog razloga se stvorio mali problem. Ali dajte ponovo, majko, javite se, ima šanse da se pomogne, nego čisto nismo čuli prvo slovo, imeni, prezime, i da vidimo šta tarot poručuje. Razumete? Da možemo nekako da objedinimo situaciju. Jeste da je sin sad u teškoj godini, ta godina dvojke koja ga očekuje, godina neke sudbine takozvane, godina koja uvek deli, godina koja uvek, ali ima on tu negde neku svoju pričicu. Naravno, mi pričamo ženi sad, iako ne zove, ali moramo gospođu da zamolimo da se javi, samo možete vašim ponovim uključenjem da... Ja u emisijama kada radim, ako se javi Francuska, uvek nastavim dalje da pričam to što vidim, jer ljudi imaju ograničenje i stvarno mi je puno puta žao kada se potrude pa zove drugi put i onda ponovo pukne veza. Onda ja nastavim da pričam, ali onda znamo da je Francuska na liniji i onda nema nikakav problem. Moramo da pozdravimo, evo sad sam malo pre video Kanadu, moju koleginicu i naše gledalce koji u Kanadi, u Windsoru, u Torontu, imamo, jako nas puno gledaju, sam naši ljudi. I čak sam doživao jednu lepu priliku, ne znam, čovjek nisam zapamtio ime, kako je neki Amerikanac, nije ni bitno, da je oženjen našom Srpkinjom, koji je insistirao da mu prevodi emisije naših astrologa i numerologa, i ovom prilikom pozdravljamo sve naše gledalce u Kanadi, u Australiji, u Americi, u Belgiji, u Norveškoj, Danskoj. I ja bih da dodam na to, kad smo već krenuli, dokle čekam uključenja, od srca još jednom moje najveće čestitke, najsrećnija sam, ajde nazovem teta, jeli? Dobro. Rođenjem jedne male Nikole, St. Louis i moje dragoj Slađi. Još jednom od srca sve najbolje. A evo i ja se priključujem. Čestitke. I pošto je to tako, ajde, evo daćemo iz knjige života 3 srećne broje. 19. na Svetog Nikolu. Ove godine, jel? Jeste, hvala Bogu. Evo sad ćemo da vidimo da dobijete i lepo jedan novogodišnji poklon beba da dobije. To je ovako, broj 15, broj 28, i da vidimo što tetka Zorica kaže iz tarota za malu bebu. I broj 21. Evo, svet je njen. Evo, draga majko, ja vas ne poznajem, ali vam i ja priključujem se čestitkama. 28, broj 15 i broj 21. To bi čak mogli da napišete na jednom belom papiriću i da vaša ćerkica nosi. I vidjet ćete sigurno, dete će biti. A zamisli 19. 12. rođena, nevjerojatno. I ime Nikolea. Nevjerojatno. Prelepo. Ako Bog da, do godine brata Nikolu. Da će Bog, Bože moj, idemo dalje. Je li prvo beba ili druga? A to je posebna priča. A dobro, nebitno. Jeste druga beba. A druga, super, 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 dobro. Ali voljena beba. Naravno, sve su bebe voljene. Tako. I mi volimo naše unučiće, tako? Obožavam. A ja jedva čekam da budem sad deda. Idemo mi na uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Šta vas interesuje, broj, ime? Za koga vas interesuje? Za mene. Aha, vaš datum i vaše prvo slovo imena i prezimena. Datum, da vam kažem, u ratu sam rođen 1.7. i upisano. Samo mi recite šta piše u ličnoj karti, to im je broj datum. Isto. Dobro, a iz lične karte koji je datum? 1.7.43. Dobro. Odlično. Izvolite, gospodine, šta ste hteli da pitate?
Pa, moje stanje, porodica, djeca i ostalo. Mm-hmm. Ajmo jedno pitanje stanje. Najbitnije, gospodine. Moramo zdravstveno stanje, rekao čovjek. Mm-hmm. A njegovo stanje uopšte? Da, pitanje i zdravstveno. Prvo njegovo zdravstveno stanje. Koliko se ja razumijem, pitate za porodicu i vaše zdravstveno stanje, je li tako? Mi ćemo vam dati odgovor, ja ću dati ukratko na vaše zdravstveno stanje. Koleginica će vam uraditi, ona fenomeno radi detekciju putem karti vezano za zdravlje, koliko sam ja shvatio. Tako da će Zorica tu malo da vas onako medicinski pročešlja. A što se tiče inače numerologije, vi ste jedna osoba koja u toku života, bez obzira na uspone i padove, uvek nekako uspete da se izvučete onoga trenutka kad osetite da vam je najgore i da vam je najteže. Tako da nemate po numerologiji apsolutno razloga da brinete kad je u pitanju nekako vaša porodica. Vi imate jake brojeve i dosta moćne brojeve. Brojevi koji govore da sva priča koja je bila iza vas polako, ali sigurno dolazi do neke stabilizacije. Jedino se kod vas pojavlja neka nervoza. Možda sa numerološke strane bi trebalo vidjeti malo kako vam je debelo crevo i prekontrolisati šećer. Ali generalno vi ulazite sad u jednu godinu, da nemate slučajno šećer u krvi. Nemam šećer, nekad kažu da, nekad ne, ali nemam. Dobro. A ste kontrolisali nekad tumor marker debelog creva, recimo, da ste uradili? Debelog creva nisam, za prostatu jesam. Mm-hmm. I kakav je nalaz prostate? Dobar. Pa kako se zovu oni, markeri, nema problema, nema ništa, sve u redu. Pa to je vaš broj, vi ste neka 887 kombinacija, znači imate dobru priču, ali ja bih vam ipak rekao, bez obzira što taj šećerko malo varira, da vi s vremena na vreme malo i njega kontrolište. Sorry, sve mi kažete srećen broj iz tarota. Vaš broj je, gospodine, 16, broj 7 i broj 11. Znači 16, 7 i 11 je su brojevi sa kojima možete da raspolažete, a mi ih dajemo Deda Mrazu da on dalje igra ulogu svoju u 2015. godini. Zdravstveno, što se glave tiče, tu imate povremenih ili glavobolja ili vrtoglavica, a to samo kad ste iznervirani. Obratite pažnju na levi bubreg, verovatno kamenje. Goran je rekao debelo crevo, nije debelo crevo, nego tanka creva su problematična. I vama je problematičan želudac, verovatno veliko nadimanje u tom smislu. Što se tiče kičme, malih problema, znači ili malih bolova, i vas boli leva ruka vrlo često u zadnje vreme. Znači, možda imate i problem sa žuči, ali to još nije toliko indikativno. Eto, to je što se tiče zdravlja. Šećera nemate, pritisak vam je relativno dobri i krvni sudovi, mislim, obzirom na broj koji imate. Eto, nije tako loše zdravstveno stanje. Da, ali ipak bi malo trebalo ta creva proveriti. Tanka creva su upravo. Pa kakva god da, ali ili jedna pasaža jednjaka ili malo nešto vezano za digestivni trakt. Moguće, zato što ima želudac pa tanka creva i tako dalje. Jeste, tako da. Ali sve u svemu, dobro je. I za vas i za vašu porodicu. Imate taj broj i kao domaćin, da kažemo, porodice prema vašim članovima porodice, zaštitnički broj koji će vas uvek i vas i vaše članove porodice vratiti u normalu. Čekamo naredno uključenje. Nešto su nam se gledalci uspavali, a? Ili se spavali? Pa ne, meni se, evo... A imamo je, dobro. Dobro veče vam želimo, izvolite. Dobro veče. Izvolite. Htjela sam pitati za sina. Izvolite. Dajte nam datum. 81. Kako? Nismo čuli dobro, recite još jednom. 11. 3. 81. Dobro, prvo slovo imena i prezimena. P. Uh-huh. I S. Dobro. Šta ste htjeli da pitate za sina? Eto, nešto je nervozan. Pa dobro, svi smo mi nervozni, ali ima neka druga vrsta problema. Pa ja se od nas mislim da na poslu ima neke probleme. Ima on nešto problem i sam sa sobom, koliko ja vidim ovdje. Je li on oženjen? Nije. E, pa tu je njemu glavni problem. Njemu tu fali nedostatak tih emocija i tu je negdje se on onako malo unervozio, pa još se malo uklopio i posao i sve ovo nekako zajedno. Jedan njegov veliki perfekcionizam koji je dobio stečen u toku svog perioda odrastanja ga sad doveo u situaciju da je ušao u godinu četvorke, godina koja ga ograničila i on iz tog razloga je nervozan, napet, smeta mu okruženje, smeta mu okolina i sve više i više pokušava onako da sad hoće nekako da dokaže sebe. Znate, vi nemate razloga da brinete za ovog vašeg sina. Polako, ali sigurno, vaše dete već od 1. januara ulazi u jednu vrlo lepu godinu, godina koja će mu doneti puno priče, puno razgovora, godina koja možda
mu donese i dete, rođenje deteta negde krajem godine. I godina koja je za njega će predstavljati jedno kompletno rasterećenje, kao kad bi se sa ove jelke sav sneg onako stresao. On jeste negde u dubini duše genetsku predispoziciju povukao negde tamo na nekog ujaka ili tetku koji onako po prirodi malo prolazi istim tim nekim stazama i pričom, ali ja lično mislim da vi kao majka nemate razloga da brinete za ovo dete, njemu samo da prođe još ovih nekoliko dana, on je u jednom kompletnom životnom raskoraku i dete koje zna u životu šta hoće. Jel mogu samo da vas pitam za djevojku? Aj, samo moment, dođite, samo stanite da vam kažem, 51 i 16 i broj 17 su njegovi brojevi, ali ajde da vidimo, dajte mi vi njen datum da ja saberem dok vam Zorica bude pogledala kartu. Mada ja vidim da ovo dete puno crno magije kad su devojke u pitanju. Nije samo to, nego je jako nezadovoljan sa ovom devojkom sa kojom. Ja mislim da ima seksualni problem sa njome. Znači da je ona tu malo nekako puritanski nastrojena, mogu tako da se izrazim, i da on tu nije baš najzadovoljniji. Recite mi samo nešto, je on traži odvajanje od kuće ili da se kupi neki stan ili u tom smislu nešto? Jeste, on hoće da kupi mobiljen, samo ne znam kako će to, znači, to biti u redu. Da, ja mislim da hoće, a sa druge strane u ovom momentu jako da vodi računa do Uskrsa, jer ne znam koje ste vere, ali to je april mesec, znači da vodi strogo računa kad vozi auto, ako vozi. Eto, to je sa moje strane. Katolički. Nasledstvo dete ovo vuče preko žene Katice. Jel imate neku katolicu? Jeste vi katoličke vere? Jesmo. Jel imate neku Katicu ili nekoga? Kako mislite? Kaja, Katica ime, Katarina, Kaju. Tako, Kata neka. Kata, imamo rodicu. E, slušajte vi ovako, 5. Januara 2016. godine vaš sin dobija pare od nekog nasledstva, Katica neka i on idu na sud, odnosno vi, pare dobija i vaš sin kupuje garsonjeru 41 kvadrat, odnosno jedan soban stan. Prijatno i veliki pozdrav. Da. To je lepo. Dobro, se lepo. Uklapaju se broje. Pa brojevi su uklapaju sa tarotom, ali nevjerovatno koliko je on stvarno veliki perfekcionista i on hoće. Pa dete hoće da je samostalan. To je ono posesivnost roditelja. A on je u godini dvojke, godine majke, gde majka samo onako moj sin, moj sin, moj nezadovoljan, sin. Nezadovoljan, depresivan. I onda sve sad kad krene, tako je, da, tako da. Je. I sad kreću u jednu drugu priču i ta druga priča ga, nismo mu stavili brojeve Deda Mrazu. Napisali smo. Rekli smo 51-16 i broj 17 od tarota. Stavljamo u kartu, u kapu. Ova kapa možda samo vama onako simbolično zvuči, negde onako kao donosi sreće, ali zaista svi ovi brojevi će biti stavljeni na jednom određenom mestu u novogodišnjoj noći i ja se nadam da će malo to onako žargonski zvuči, ali da će taj Deda Mraz, zapravo 2015. godina, uspeti putem ove kape da donese ispunjenje svih vaših želja. Vi možete da nas pitate da li će se ispuniti želja, da li će mi se sin oženiti vezano za zdravlje. Mi nismo lekari da možemo da vas lečim, ali neke glavne osnovne smernice što vam poručuju ili brojevi ili tarot možemo da vas uputimo na određeno mesto i da vam kažemo je to, je to i to. Da li ste zadovoljni radnim mestom? Ukoliko započinjete neke početke ili ste planirali da u 2015. godini razvijete više vaš biznis sa kojim se bavite? Ako imate neki problem da osjećate da neko nezadovoljstvo u porodici postoji, ako mislite da vam je neko toliko veliki prijatelj pa vam se smeška, pa vam gleda vas u oče, u stvari vas mrzi, ne može da vas gleda, i to možemo da vidimo i da vam pokažemo blagovremeno i da vas uputimo na osobe na koje trebate da obratite pažnju. Znači, javite se, dragi gledalci, poslušajte me. Kraj godine, idu praznici, mi sad nećemo neko vreme raditi koje praznici, koje apostacija. Zašto ne biste imali bar neku asocijaciju? Zašto ne biste osjetili jednu moralnu podršku koju vam šalju i brojevi i numerologija i tarot? Znači, negde da vidite kako biste mogli da prevaziđete vaš problem. Ja sam vam večeras zajedno sa koleginicom Matijević u časti nove godine koja dolazi, u časti ovih predstojećih praznika, Božića, eto vidite katolički Božić je i dolazi i naš Božić pravoslavni i tako dalje i tako dalje. Ali ja ću se sa vama družiti u subotu na nedelju, nije to nikakav problem, ali dajte večeras ovako kad ste zajedno da dobijete jednu kompletnu sliku, da vidite kako mogu i brojevi i tarot da vam formiraju jednu priču koju ćete vrlo brzo pročitati, a možda je nikada nećete ni pročitati, a možda ćete tražiti da je čitate svakog dana. Javite se, linije su potpuno, potpuno slobodne. Nas dvoje možda ako pričamo, nazdravimo, ćaskamo, da popijemo kaficu našu koju pijemo i tako dalje i tako dalje. Ali to nije smisao emisije. Poenta je da se vi nama javite, da mi vama pričamo. Ajde, telefon u ruke i polako javljajte se.
da pitamo režiju, ali imamo nekoga na liniji? Kaže, režija nemamo, linije su slobodne, a evo ovdje imamo koliko, 120 linija slobodnih. 120 uključenja u ovom trenutku može da bude. Idemo, idemo, imate dobre, dobrog tarot tumača, dobrog numerologa, dobri ste i vi nama, dobar je datum, dobra je priča. Jeste, tome, datum je super. Šta preostaje? Osmica jedan, dnevna. Pa jeste, jedan je broj 26. Taj broj 26, ja se nekako ljudi kad dođu kod mene, navezuju ga malo za Algolov, stepen bika, pa malo secanje glave, pa se uplaše. Mnogi numerolozi, ja kad sam imao jedan seminarsko neko predavanje, pa sam pričao, svi su me pitali, jao, je li 26-ica opasna kao Algol? A to nema nikakve veze, znate, nema loših brojeva, kao što nema loših ljudi. Dakle. Ima loših aspekata i momenata, ali tu smo mi da vam kažemo. E, sad je to i to, tarot vam poručuje to i to, numerologija vam poručuje to i to. Astrologija, nebitno, bilo ko od naših kolega da ovde radi. Na vama je samo da pozovete broj i da potražite odgovor, da vidite kako. Evo toliko lepih odgovora, toliko lepih pitanja. E, baš su bilo lepe pitanja. Znate, ja uvek na kraju emisije kažem, jutro je pametnije od večeri. Tek sutra ćete možda shvatiti šta ste zapravo večeras čuli i saznali. A trebalo bi da nas pitate, ne da bismo sad mi tu nešto imali interes iz toga ili koriste što je. Nama je u interesu da vama pomognemo. Naša profesija je takva, mi ovaj posao volimo, mi se ovim poslom bavimo. Ja volim onako često se našem kažem, ko voli da nas gleda neka pojača televizor do kraja, ko ne voli da nas gleda neka promeni kanal. I toga ima, prema tome, vi koji... Ne treba samo biti ovaj... Ja ne volim kad smo dosadi, kad pričamo uvek isto. Pa to je to, da ne vrtimo stalno istu priču. Dajte uvek nešto novo. Volim kada se narod uključuje i kada gledaoci, pardon, narod. I kada sa njima komuniciram, to je nešto što me stvarno uvek ispunjava. I na kraju krajeva, kao što ti voliš brojeve, ja izuzetno volim tarot, mislim, i stvarno priču. Pa volim i ja tarot, volim i ja tarot, volim ja i astrologiju. Šta ti kažem, vidi kako raspoloženje. Ah, tri lisice. Dobar. Ili imamo mi nekoga na vezi, šta kaže kolega? Režija, jel imamo nekoga? Nema, eto, vidiš, nema. A, imamo, imamo. Ajmo da vidimo ko je sa nama. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja bih htio nešto da pitam za sebe. Promijenio sam firmu od januara, počinjem u novoj firmi, pa me interesuje to i još u vezi stana, da li ću mijenjati stan, da li ću prodati ovaj ili da li ću ići u drugi stan. Dajte datum. Moj datum rođenja je... 34. 63. Dobro, prvo slovo imena i prezimena. DN. DN, je li tako? DN. DN. Dobro, evo sad ćemo da vidimo. Znači, prvo da vidimo, što se posla tiče vašeg u nekom narednom periodu, Boga mi, ja ne vidim ovde apsolutno nikakav problem, niti nešto što bi eventualno moglo da bude otežavajuće, čak naprotiv. Čak naprotiv, vi dobijate i jednu snagu i neke novitete i u okviru vašeg posla koji radite, pojavit će se možda neka priča ili neki predlog da nešto neobično, nesvakidašnje što do sada niste radili, pokušate da radite, a to bi samo bilo u interesu proširenja delatnosti posla i samim tim poboljšanje materijalnog statusa, obzirom da ste vi u sljedećoj godini, godini koja govori o dosta novca i dosta će vam se para proći kroz ruke, pa ćete tamo negdje pred kraj godine reći gdje meni je došao velike pare, a u stvari kad se budete okrenuli, vi rešiste i stambeni problem. Ja vama vidim i stambeni problem rešenje i problem vezan za posao u pozitivnom smislu. Nijedan jedini aspekt ni u numerologiji nije pokazao da će biti nešto loše. Vi pokušajte sa brojem 71, brojem 4 i negde ubacite broj 22. Znači 71, 4 i 22. Pred vama je jako dobra godina i gde god krenete u neke pregovore ili razgovore, trudite se da obučete na sebi nešto crveno. Mislim, jeste muškarac i ovo sve, ako ništa drugo, bar ne, makar crvenom olovkom da potpisujete ugovore, a očekuje vas puno potpisivanje ugovora. Evo, da vidimo šta tarot kaže. Hvala i vama. Tarot kaže ovako, vi ste ušli u jednu dobru priču, vodite računa o partneru. Ako hoćete da imate partnera, znači tu ne morate da imate baš 100% poverenja. Razmišljate da li još nešto da dodate pre nego što krenete. Što bi rekao kolega Goran, malo ćete više raditi na početku. Ono što karta kaže, emocionalno ste jako nezadovoljni, znači to je ono što vidim. To je, sa te strane možda nemate u ovom momentu neku izuzetnu sreću ili bar vi niste zadovoljni, nešto vam ne ide ili nemate dovoljno hrabrosti. Ako niste u nekoj vezi, bit će skoro, eto tako mogu da se izrazim. Znači, pitali ste samo još jedno bilo pitanje za stan. Stan će biti.
A nešto da. Spore, a? Sporno. Nešto, znači tu obratite pažnju kad je stan u pitanju, znači hoće, ali sporo, eto tako. Znači sporo, 15. avgusta prvo nagoveštavanje vezano za priču oko stana, krajem godine će biti uselenje, ali čisto imajte u vidu ove brojeve 4, 71 i 22, može se desiti da 4. ili recimo 22. ili 7. ili tako nešto iskombinujete neku priču, možda vam da Bog da donesu brojevi i neku od sreće. Mada ja potpuno verujem ovo što je Zorica rekla, teškom mukom jeste da je tu broj 78 koji predstavlja otežavajuću okolnost, ali krajnji ishod je zadovoljavajući. Prijatno i laku noć. Sve najbolje. Idemo dalje. Da vidimo. Imamo li sljedeće uključenje? Da se malo ubrzamo, što bi rekli. Četvrtu brzinu. Da, evo, tu je. Dobro večer vam želimo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. 23.3.58. Dobro, prvo slovo imena i prezimena. M. K. MK, je li tako? Jeste. Dobro. Šta ste htjeli da pitate? Izvolite. Htjela sam da pitam, imam namjeru da gradim neke stanove, da li će to uspjeti? Lepo pitanje, baš sad ćemo šta da vidimo. Šta god krenuli, imate dobar dan rođenja. Samo malo da vidimo, samo malo. 8, 5, 13, 4, 9, 4, 13, 4, uhaha, u startu 4 stana u aprilu. Samo malo da vidimo. 8, 16, 7. Pazite, malo ste u godini sedmice, mnogo će vam nervoze predstavljati, mnogo napetosti, mnogo nepotrebne nervoze. Nepotrebne nervoze. Vaše pitanje je kompletno na mestu. Vi numerološki gledano, sa moje tačke gledišta, od 1. aprila munjevitom brzinom krećete u neke osvajačke pobede. Mnogo će biti tu napetosti, možda nekih rokova neispunjenih ili nekih vremenskih perioda, ali ja lično vas vidim kao apsolutnog dobitnika u ovom poslu i u ovom poslovanju. Ja ću vam reći 85.